Među onima koje je delegacija Srpske liste posjetila je i petočlana porodica Dančetović u Babinom mostu, koja je pored dve nove kuće dobila i poljoprivrednu mehanizaciju za obrađivanje 5 hektara plodne zemlje. Mi smo najde 2015. došli ovde, bili smo u Lazarevcu gore u Srbiji, pa znači puno, znači za porodicu, po opstanak ovde tako. Mehanizacija poljoprivreda bit će lakše radi. Predstavnici Srpske liste poručili su da su sigurni da će se u nedelju sigurno i nedvosmisleno potvrditi srpsko jedinstvo u južnoj pokrajini, da će se referendumski glasati za broj 119, ali da već sutradan sledi nastavak borbe za opstanak i ostanak Srba, koji je moguć samo ako im se obezbedi sigurnost i materijalna pomoć. Već 15. nastavljamo da radimo. Svuda tamo gde imamo prilike da utičemo na određene odluke, to ćemo činiti, a podstrek svakako je i kada čujemo od svih onih kojima smo bili u prilici da pomognemo, da su zadovoljni i ono što je njihova poruka, da ne nameravaju da odlaze sa Kosova. Ja sam danas obišla sa mojim saradnicima i škole koje su obnovljene, koje će se graditi. Tako da zaista imamo mnogo razloga da ostanemo na ovim prostorima, da živimo lepo i da ostavimo bolju budućnost našim potomcima. Zato bih pozvala sve vas, sve nas, da jedinstveno izađemo 14. februara i glasamo za broj 119 za Srpsku listu, jer ona nam je jedini garant boljeg života na ovim prostorima. Delegacija Srpske liste obišla je i porodicu Tripković u Plemetini i Milićević u Starom Gradskom, a predizbornu kampanju nastavlja u sredu posetom srpskim sredinama u Kosovskom Pomoravlju.